Male stvari. Zdravo živo. Ovo je novo izdanje emisije Male stvari i obećavam da će biti vrlo interesantan razgovor u kome će učestvovati ne samo naši gosti u studiju, nego i druge ličnosti koje će vam na temu zašto je veza u krizi reći svoje mišljenje. Za početak, drago mi je što su sa mnom u studiju moja koleginica Milica Bursać, novinarka i TV voditeljka. Dobrodošla. Hvala što si me pozvala. Doktor Marko Jovašević, psihoterapeut, veoma popularan u poslednje vreme na društvenim mrežama, sa svojim fenomenalno jasnim stavovima o vezi, braku i dejtu. Marko, dobrodošao. Hvala na poziv. Evo, jedva smo našli. Psihoterapeuti su danas, dragi moji gledalci, toliko zauzeti da uopšte nemaju vremena da dolaze, da odgovaraju svima nama. I moja koleginica Natalija Milosavljević. Dobrodošla, Natalija. Hvala, bolje te našla i odmah ti uzimam psihoterapeuta za ovaj poziv. Stoji za moju emisiju. Da. Pošto se slažem sa tobom da je jako teško naći danas psihoterapeuta da je slobodan za emisiju. Da, izgleda da nam toliko nije dobro svima, da su svi psihoterapeuti zauzeti terapijama. Nama voditeljima posebno. Ne, činjenica jeste da svakome treba podrška i to mene veseli. Pre nego što čujemo šta na temu krize veze i zašto ima toliko toksičnih odnosa i zašto nam se dešava da stalno nalazimo pogrešne partnere i koji je to moment u kome nađemo onog pravog i onog pravu, onu pravu. Pre nego što nam na to pitanje odgovore Kiki Lesandrić, glumice Milena Radulović i Aleksandra Janković i nekadašnji manekin, danas biznismen Vlada Cvetković, ja ću, jel se slažete da počnem od Marka? Meni je bilo u stvari fenomenalno... Iako bi trebalo dama da imaju prednost. Ne, ali ovoga puta si ti u manjini. Ali ja sam zato uzela izjave od još muškaraca da ne ispadne da samo mi žene tračarimo i žalimo se. Marko, zašto je veza u krizi danas? Danas? Pitanje je da li je danas ili je u krizi uvek i bila. Sad mi možda pamtimo neka lepa vremena od pre, kada je, kad kažem pre, to ko zna koliko decenija pre, kada je možda izgledalo da su brakovi i veze u nekoj stabilnosti. Pre svega mislim na možda brakove naših roditelja, baka, deka i tako dalje, koji su bili onako pod nekom striktnom kontrolom, rekao bih, da budu tako kakvi su bili. Možda na prvu loptu i na prvi pogled dosta stabilni. Danas se vreme promenilo, promenio se sistem, promenilo se sve nekako. Živimo totalno neku drugu normalnost, novu, gde jednostavno i brak traži, ili brak i veza ili bilo šta, traži jednostavno prilagođavanje svemu tom. Što mislim da sada ne uspevamo baš tako dobro. To znači, u stvari, da je nama postavljen jedan ideal koji nije baš bio toliko idealan koliko nama sada kad pogledamo kao kako veza za ceo život, ljubav za ceo život, složna porodica. To je ono o čemu pričaš kao naše bake i deke. Ta ideal je, mislim, dobro, naše bake i deke i mame i tate su isto žrtve toga bile. To, ako se vratimo u prošlost, doći ćemo u tu zlatnu eru Hollywooda, na primer, gde je taj njihov influence bio na čitavu planetu, o prelepim filmovima, o ljubavima upravo za ceo život. Pa onda adaptacija svih tih nekih bajki koje su bile, koje su inače u srži jako surove bajke. Mi ne znamo te verzije tih nemačkih bajki, pre svega na te mislim, gde je adaptacija dosta slatka. Romansirana, divni muškarci koji toliko brinu. Samo ih ljubav interesuje. Snežana padne od jabuke, dođe princ. Koliko Snežana mogla da ima godina? Pa evo, ja mogu iz iskustva. 26-7 godina nije imala više. Kao Snežanu. I princ isto nije. I on bio sad nešto pretarano tako star u toj bajci. I od tog momenta, kaže, završava se bajka. Oni su živjeli zadovoljno, srećni, ljubavi do kraja života. To je čitao jedan život posle toga. Niko ne zna šta se tu dešava. Mislim da nisu ni smjeli da predstavljaju. Sad ne bih da skrenemo s temom. Recimo, interesantno je, na primer, da u svim bajkama koje mi znamo, sve te žene, dvojčice, devojke, ajde sad ne znam koliko godine su one mogli da imaju, zapravo su kažnjene zato što su bile radoznale. Ova je htjela da pojede jabuku, Eva je isto htjela da pojede jabuku, ne znam, Trnova ružica je bila radoznala, potela nešto da vidi. Svaka koja se malo usudila i otrgla... Ivica i Marica su isto bile radoznala. Tako je. Svako ko je htjela da se malo usudi, da vidi šta se dešava iza zidine, na neki način je bio kažnjen. Dakle, sada mi živimo
ovu situaciju kad su se žene odvažile da vide šta se dešava dalje. E, da li su se previše odvažile, pričat ćemo u današnjoj emisiji. Ali se možda na nama karma, izvinjavam se, od prošlih života, da, moguće i da je to, ali evo, ja kažem da... Pa jedna su sve bila kažnjena. Pa jeste, jeste, to je nekako. Da li si ti verovala u princa na belom konju? Ja i dalje verujem, zato što nisam još stala na ludi kamen, pa onda možda je to negde kao moje opravdanje, ali negde da, na kraju da, iako te surova realnost i sve često demantuje. No, drugarica dođe danas pa mi kaže, zamisli, on više nije ono što sam mislila i tako dalje. Mislim, ne samo on, nego muž, suprug, tako da... Ali na kraju ipak poverujem i želim da verujem. U stvari želim da verujem. Nije da verujem, nego želim da verujem. Bolje se osjećam kada stvarno sad mislim da kad pomislim na nešto loše i da je neko loš, ne osjećam se ja dobro. Ne bi verovala, ali tako je. Marko, gde je greška? Da li mi se u stvari zaljubljujemo u svoju pretpostavku o tome kakav je neko ili u svoju želju da on baš takav kakav nama treba? Gde je to razočaranje? Od očaranja do razočaranja. I kako da ta zaljubljenost dođe do ljubavi? To je tanka granica između zaljubljivanja i ljubavi. Odnosno, vrlo brzo se to prođe, iz zaljubljivanja u ljubav. Dobro, neko očekuje da ta emocija, to osjećanje i zaljubljenost potraje i u ovom drugom delu života. Možda zbog toga baš ovi u bajkama i nisu htjeli da opisuju taj drugi deo. Jer to nije bila zaljubljenost, to je u stvari ljubav tamo što se dešava. A ljubav je po definiciji, na primjer, Adlerovoj rad na potencijalima voljene osobe. Jako lepa definicija koja nema veze, a zaljubljenost kažu da je idealizacija partnera. A nije rad na sobstvenim, što si rekao, potencijalima? Pa zajedničkim potencijalima. Nekad su naši to zvali bračni drug. I danas se to zove bračni drug. To je jako lepa definicija. Drug, to su prijatelji. Nietzsche je rekao da je brak unapređena verzija prijateljstva. Sve su fantastične izreke koje mnogo objašnjavaju šta bi trebalo da bude nakon toga kada prestane zaljubljenost, koja mora da prestane u jednom trenutku. Ali šta ćemo s posesivnošću koja tu skoči na delo i odmah počne ljubomora i ako ti rasteš, to tebi pruža veće mogućnosti i onda sam ja ljubomoran i onda ću ja da te, ili ljubomorna, i onda ću ja tebi da stajem na put. Ja imam utisak da je kriza danas nastupila, kriza partnerskih odnosa, iz više razloga. Jedna je zato što svi gledaju samo svoju stranu i druga je zato što mu se čini da će da izgubi onog drugoga kao onog leprša. Milice? Pa, mislim da si u pravu. Zaljubljenost je po meni, da zaljubljenost nam zapravo pokazuje kakvi bi mi trebali da budemo. Jer mi kada smo zaljubljeni, mi smo najbolji. Pokazujemo se ubedljivo najboljima i zapravo nam zaljubljenost služi kakvi bi mi u stvari trebali možda zauvek da budemo. Jer imamo kapacite da to budemo. Čim smo bili u toj fazi, sigurno imamo šansu da nastavimo, barem u jednom velikom delu da nastavimo to. E sad, verovatno da je baza u toj posesivnosti u nekoj nesigurnosti. Dakle, ukoliko smo mi sigurni u sebe i ukoliko smo sigurni u ljubav partnera koju on osjeća prema nama i obrnuto, onda ne bi trebala da ta posesivnost postoji ili barem ne da dominira. Ukoliko smo nesigurni, ukoliko se plašimo, ukoliko nas pritiskaju da starimo, da više nismo lepi, a svuda okolo se nešto dešava, onda je posesivnost prirodna, ne mislim da je pogrešna, prirodna je i traži rad. Sa tom emocijom, ona je vrlo neprijatna emocija i sa tom emocijom moramo da nađemo načina da se izborimo. Jesi ti imala iskustva da su ljudi bili posesivni, da su te gušili ili da si ti bila posesivna? Ja jedino što ne mogu da se izboriš. Ni u vezi, ni uopšte u odnosima, jedino što ne mogu da podnesem je posesivnost. Recimo, moja cimerka kada smo počinjali da studiramo, ona je otvoreno priznala da ima potrebu da stalno okreće, e, gde si sad, šta ćemo sad, hoćemo ovo, hoćemo ono, pa onda u vezi. Ćao, samo da te čujem, pa sad, pa stalno traži. U stvari se vremena kontrola, jel? Kontrola. Na kraju je ispalo da je sve kontrola. Ja, prvo, ja bi poludala da sam takva. A verovatno onda i ne tražim takve, odnosno bežim od toga. To verovatno radim ne znajući da to radim. Jedina stvar koju ne bih mogla podnesem je posesivnost nekako u vezi. Čini mi se to i nisam imala slučaj. A neko, na primjer, baš obožava. Ima žena koja je kao, ako on nije posesivan... Da, ne voli me dovoljno. Da, obožava. Jeste, jeste. Marko kaže, pošto imaš i puno klijenata, kako se rešava
taj problem posesivnosti i ljubomore, da li se može rešiti i uopšte kako tom problemu pristupiti u jednoj vezi? Kako biti normalno posesivan? Meni fali malo posesivnosti. Zdravo posesivnosti. Da, ja nisam, ja uopšte recimo sam u minusu s posesivnošću. To je ozbiljan problem. Mislim, problem zato što ne datira od tog momenta kada neko stupi u vezu ili brak. Tad eskalira u stvari, tad se pokaže. Ovo što ste rekli malo prvi. Znači, to u nekom momentu izleti. A u stvari tinja negde iz prošlosti, najčešće iz detinjstva. Da, ona se javlja vrlo mlad. To je u stvari tema ono što psiholozi zovu afektivno vezivanje. Englezi zovu attachment. Znači, da li je to anksiozni attachment, odnosno anksiozno afektivno vezivanje, ili je odbijajuće afektivno vezivanje. Ovo sa što ste opisali, vašu tu cimerku, to je anksiozno vezivanje. Znači, ona na neki način sigurnija je kada je neko tu. Osjeća se mnogo bolje. Navikla je tako, verovatno, u nekom detinjstvu i tako dalje. Ne zna šta da radi sama sa sobom, ima i toga. Da. Jer pazite, sama sa sobom. I plaša se tih svojih emocija. U tebi. Ne znaš šta ćeš sa tim. To je posebna tema već, da. A ovaj odbijajući, to je neka druga priča. To je, na primjer, ajde kroz primjer ćemo možda najbolje. Muškarac, na primjer, koji je imao jako loše iskustvo sa nekom devojkom. Ili je bio ostavljen, ili je imao loše seksualno iskustvo, na primjer. I onda, to često žene opisuju, kaže, on je sve bio super. On je odličan bio na početku. I on, date je bio fantastičan, sve je bilo fantastičan. Ali kad je došao do neke faze gde moralo da pređe dalje u neku ozbiljnost ili možda čak i seksualni odnos, on je nestao. Njega nema više. Znači, plaši se neuspeha. Zbog pređašnjih, neobrađenih, hajde da kažemo, iskustava. I sad se vratim na pitanje. Kako rešiti? Prvenstveno se suštinski to rešava tako što rešavaš individualni problem. Ali moraš da ga budeš svesta, da ga imaš. Znači, svako sa sobom prvo rešava. Može i zajedno, ali radimo i na sebi i zajedno. Jer ono što ljudi imaju običaj, to je da upiru prstom da s onim drugim nešto nije u redu. Pričat ćemo o tome, ali evo, vratit ćemo se i dotakli smo se i pitanja seksa, što je isto važna tema u partnerskim odnosima, ali hoću da čujemo šta su na temu zbog čega je tako puno toksičnih odnosa danas rekli naše istaknute poznate ličnosti Kiki Lesendrić, Aleksandra Janković, glumica Milena Radulović, takođe glumica, i Vlada Cvetković. Malo muški, malo ženski. Čućemo ih u više navrata, podelili smo njihove izjave. Možda ljudi očekuju od jedni od drugih mnogo više nego što mogu da dobiju. Možda lako dolaze do ljubavi, lako je i gube. Mislim, sve što je lako, lako i ode. To je neko iskustvo. Ranije, nemajući društvene mreže, ljudi su se upoznavali na vrlo specifične načine. Tražili su srodnu dušu na ovaj ili onaj način. Čini mi se da u to vreme da su ti brakovi i porodice duže opstajali, duže su trajale. Ali opet, s druge strane, šta znam, vreme se menja i ja mislim da je sve individualno, da su ljudi, ako su spremni da se žrtvuju, onda će nešto i dobiti. Ako olako shvataju život i brak i porodicu, to se olako i vraća. Pa ja mislim da pre svega ljudi da bi bili par, oni moraju da budu dobar par, dobra kombinacija. Jako često mi po svaku cenu želimo da budemo sa nekim ko nam očigledno ne pristaje i onda da bismo priznali sebi da ta osoba koju smo izabrali zapravo nije naš par, kakav nam odgovara, to shvatamo kao poraz. I onda ljudi ostaju u tim toplo-hladnim odnosima. Odgovor na to pitanje treba tražiti u načinu života koji se danas vodi. U današnjem civilizacijskom trenutku, kad čovjek uopšte više nije važan, porodica tek, samim tim takav poremećaj nužno traži pogrešne izbore. Negde nam priroda pamti da bi bilo dobro da smo u paru i da imamo porodicu i to osnujemo, potpuno nesvjesni, jer su civilizacijske vrijednosti danas potpuno drugačije i to se ne cijeni. Niti pojedinac, niti čovjek, niti je humanistično, niti se cijeni porodica. Da li mislite da su društvene mreže doprinile tome? Kako da ne? Ali one su samo posljedica nekog, pretpostavljam, drugog plana ili toka slučajnosti. Međutim, ja imam dovoljno godina da se sjećam da smo imali subote i nedjelje, da se radilo od 7 do 2 i da smo za ručkom svi svakog dana bili, a danas se porodice nalaze subotom popodne i nešto od nedelje. I to je to. I kako tu ostvariti jedan zdrav odnos? Ne postoji. Ja mislim da ima manjka malo slobode, a s druge strane nije ni dobra ta
slobode previše zbog tih društvenih mreža. Mislim da to najviše ugrožava brak. Svi imaju društvene mreže, a svi hoće nešto budu popularni, bitni, viđeni i prosto u svom tom časkanju negdje odlutaju i zabrljaju, verovatno. A koji je to način da prevazićemo krizu? Pa, to mora društvo, to je na globalnom nivou. Ne možemo mi da prevazićemo kao pojedinci. Prosto mora televizija da se ne bavi nekim nebitnim ljudima, ali kad to kažem, mislim na neke ljude koji nemaju nikakvu zaslugu da budu tu, a eksponiraju se u svim, u najtiražim novinama, najgledanim televizijama. Znači, prvo njih treba maknuti odatle, ukinuti neke emisije koje nisu uopšte nikakvog obrazovnog karaktera, a čak nisu ni tog zabavnog. Čak nema veze ni sa entertainmentom. Mislim da već prelazi u neku fazu degutea. Tako da prvo, društvo mora da se izmeni da bi se mi kao pojedinci nekom promenom nešto da mogli da promenimo. Ljudi ostaju u nekim pogrešnim odnosima gde i gube sebe i prihvataju da budu nešto što neko drugi želi, a zapravo mislim da bi čovjek bio u dobroj vezi, mora da poznaje sebe, da bi znao šta mu je potrebno, šta želi i mora da voli. A kad nekog voliš, onda toj osobi koju voliš daješ slobodu i želiš da ta osoba bude srećna i da se ostvaruje i da napreduje i da se realizuje. A kada postoje dva ega u odnosu, onda je stalno ko je kriv, ko je manje kriv, ko je više. Uvek se vraćaju stvari iz prošlosti gde je ko više bio oštećen. A prava ljubav zapravo nije ni posesivna, niti je ta koja menja drugog čoveka, već zapravo ona koja je ispunjena slobodom i razumevanjem. Male stvari u toku, velika stvar ljubav i ljubavni odnosi i opšte mesto, svi se žale kako bi svi hteli ljubav, a nikako se ne mogu da se nađu, da se sporazumeju. Toliko mnogo kvalitetnih devojaka koje su same, bez partnera. Odete u grad, a ono sve samo odvojeni tabori, odvojeno sede žene, odvojeno sede muškarci. Opet, verovatno, u muškim društvima je ista tema. On bi hteo neku finu devojku, ali nikako da je nađe. Zašto je to tako, Marko? Doktor Marko Jovašić, psihoterapeut. Zašto je za muškarce ili za žene? Pa, ajmo jedni po jedni. Ajmo prvo za muškarce. Šta oni hoće? Gde je nesporazum? Pa, verovatno da ne znaju šta hoće. Većina ne zna šta hoće. Oni koji nisu ostvarili ili uspjeli da ostvare tu priču koju su hteli. Zamisli su različite. Očigledno da su ideje različite. Malo pa smo pomenuli da mi izlazimo iz jednog perioda, iz jednog sistema u drugi sistem. Da smo prešli smo iz patrijarhata u nešto to što je totalno drugačije. Odnosno, gubi se taj patrijarhat, iako on negde tinja negde. Mm-hmm. Ne možemo mi tek tako da izađemo iz njega. I to je ono što kod muškaraca pravi najveći problem. Što bi oni želeli da budu možda moderni sa jedne strane, a vuku repove, po znacima navoda, onoga kako su se, kako su možda gledali svoje roditelje ili svoje baki i deke, se tako, ne mogu da se otmu te priče. Misliš, očekuju jednu tradicionalnu ženu, a devojke žene su moderne, u stvari. Žene su moderne, žene su u posljednjih 20 godina doživjela ili 30 godina doživjela ogromnu emancipaciju. Totalno se promijenilo. I sad, to je jedan neadaptivni period. Mm-hmm. Ovaj period trenutno koji živimo, gdje se traži od muškarca, ali i od žene, da se prilagodi na ovo novo, da kažemo. Natalija, je li se tebi dešavalo da neki muškarac pokušava da od tebe napravi domaćicu? Ja sam uvek kao radio voditelj bila pre ovih društvenih mreža i svega. Bila sam zamišljena osoba. Znaš, ono, kad te zamišljuju preko radija, ti imaš jedan glas i sad oni naprave neku maštu. I sad to je mašta gde ti stvoriš neki najlepši lik za sebe. I sad kad se pojavim, obično to sad izazove potpuno druge reakcije. Ili je, super si, baš sam te tako zamišljao, ili je, aha, pa ne znam, nisi crna, nisi plava, nisi ovakva, nisi onakva. Ja sam potpuno, ne mogu da spojim glasite. Tako da mi to bio osnovni problem. E, posle nekog vremena kada bi bilo u nekom, pa evo, u posljednjih nekoliko veza, ja sam generalno se ja promenila. Ovo što Marko kaže ima dosta smisla. Drugačije su žene sada, mislim i u odnosu, nego što su bile pre, recimo, pa možda i 10 godina. Da. Ako se nekako vratimo unazad, slušajući sebe, svoje drugarice, meni se u posljednjih 10 godina, mislim, ja ne bežim od godina, imam 45, nisam se udala, ali su se sve moje drugarice udale i sve imaju decu i slušam njihove
i bračne i druge neke svađe, razmirice. Šta je svađa? Skoro sam želela da radim temu, možda si je ti već radila, zašto se svađaju partneri. Zašto se svađaju partneri? Jer generalno me zanima zašto se neko danas svađa. Pokušavam da izađem iz svađe i da izbjegnem svađu, ne mogu. Ali da se vratim na tvoje pitanje. Alo, zaboravila sam što si me pitala, by the way, da li te neko gušio da napravi od tebe tradicionalnu ženu? Nije puno, zato što ja verovatno u startu imam taj stav već izgrađen, kažem to sad, već iskustvo govori iz tebe, da ti možeš nekako da mu objasniš šta, kako, ne znam, evo recimo ja na primjer nisam dobra u kuhinji, odnosno ne kuvam svaki dan i ne bavim se tom kuhinjom. Sad u emisiji konkretno imam i taj deo kuvanje pa se moram više zabaviti itd. Ali recimo sad mi je zanimljivo da budem, da kažem, kuvarica s interneta najnovija i to i da mu tu nešto serviram i sve to kroz neki šarm prođe. To nekako prođe. Ali vidim da svaki muškarac stvarno zahteva tu neku tradicionalnu, taj neki moment da njegova, ako sam ja njegova, da njegova Natalija bude i dobra u kuhinji između ostalog. I mislim da ne bi od nego, eto, to se nekako šmekerski izvučem svaki put. E, sad samo je veliko pitanje na koje staze ćemo da zadovoljavamo nečije potrebe koje stvarno nisu i naše istovremeno potrebe, odnosno koliko ćeš ti dugo biti uopšte raspoložena nekome da kuvaš samo zato što on to voli. Da ne pričamo o nekim drugim stvarima koje neko voli, a ti ne voliš. Da, pa mislim, mi ćemo se verovatno složiti u ovoj emisiji da svi imamo različite potrebe, ali da za početak moramo da vidimo kakve su naše potrebe i koliko smo kompatibilni u odnosu na naše potrebe. Ako su nam potrebe potpuno drugačije, onda ja mislim da treba da se zadovoljimo samo ovim prvim tim početnim zaljubljivanjem i da se priča tu završi. A ako su nam potrebe bliske, onda mislim da to nije toliko teško. Ne znam zašto se pravi tolika fama oko kuvanja. Vi kada uđete u neku rutinu i kada imate recimo 15 jela koje svakodnevno spremate, to više nije posao. To je jedna prosto, kako da vam kažem, neka... To je život što se umivaš ili tušiš. Tako je, da. To je zajednički život. Da, prosto, da, to da, uopšte to nije da, više da. Toliko... Meni je prirodno da muškarac želi da mu žena bude, hajde da kažem usnačeno, tradicionalnog tipa. Da, da. I to neće nestati preko noći. Proći će puno, puno godina dok se ta informacija ne izbriše iz gena. Da, tako, ako ne, to je. I pritom ja mislim da je to prirodna stvar. Jeste, tako, to je prirodna da. Podela uloga. Da, da, mi prirodno imamo potrebu, muškarac daje, žena stvara. Znači, muškarac daje spermatozoid, žena će da rodi dete, muškarac će da donese, žena će da napravi. Da. Mislim, odpočeš od tih banalnih stvari do toga. To je ono što je Marko malo pre rekao, da su se uloge promenile, odnosno da su se promenile mogućnosti i muškaraca i žena. E sad, Marko, kako sad sa ovim se nose savremeni parovi? Sa tim ulogama zapravo. Ima tu mnogo i pomešanih uloga. Ok, kad imamo ulogu muž i žena, iako oboje razumeju ulogu, ali mi imamo i pomešane uloge gde jedan hoće onom drugom da bude roditelj. Yes. Gde jedan se hoće da mu bude sestra. Kako da ti kažem, to je veoma ozbiljno pitanje u kome se ljudi razilaze. Ovaj bi hteo da ima ženu, partnerku, ali ona hoće da mu je majka. Njoj ona ima takvu potrebu, razumeš? Opet su to individualne stvari koje datiraju negde kao lični problemi. Zašto žena sada glumi majku svome mužu? A ne, mislim, zašto izašla iz uloge žene kad je ona žena? Znači, ona ima neki lični problem na kome treba da radi. Ali mnogi parovi to uopšte ne primete. Oni ne shvataju gde je problem. To postane njihova svakodnevnica. Žive u tome. To je individualni problem za taj par. Možda nije problem. Neki drugi muškarac bi obožavao da... Tako je. Tako je. Ja to zovem kompatibilne patologije u sobstvenoj interpretaciji. Da, da. Pa da, evo sad malo... Kad su kompatibilne. Da vidimo čije su čije potrebe. Da, da. Pa ovo sad što ste rekli, mi smo se uhvatili poslednjih 20-30 godina, a u stvari ne posmatramo ljudsku vrstu čoveka i ženu, muškarca i ženu 100.000 godina. Da. Ne možemo, ne možemo bez toga, jer to je gen koji je utkan, to su neki arhetipovi koji im nazivaju i tako dalje, koji tako provejavaju i danas isplivavaju i u našoj generaciji. Ali šta je tu problem? Upravo te uloge su se ranije dugo, dugo godina. Kad kažem dugo, to je za evoluciju ovoliko, a ovo
ovoliko je ovo što mi znamo kao pisani deo. I upravo bilo to. Muškarac je bio lovac, muškarac je bio van, on nije toliko pričao. Samim tim nije ni razvio taj deo u mozgu. To je isto jako zanimljivo jedno istraživanje. Mislim da su svi kod nas bavili tim istraživanjem anatomskog dela mozga, pa sad ta Brokeova zona čuvana za govor je manja kod muškarca nego kod žene, što je češće, jel tako? Jer su žene ostajale u pećini ili gde su već bile, tamo su pričale međusobno, razvijale su tu moć govora, čuvale decu itd. Šta je to sad dalje proizvelo? Proizvelo je danas, na primjer, da žene mnogo lakše emotivno iskažu rečima kako se osjećaju. Zato i na psihoterapiji na svaku četvrtu ženu dođe tek jedan muškarac. Zato što ume rečima da iskaže, čak ume i da pokaže emociju. Doći će da se isplače. Za muškarce je zabranjeno da plače. Hoće muškarci da rade na sebi, da se menjaju? Dobro, to je naravno individualno. Hoće, kažem, na svakog četvrtog jedan. Eto, to je otprilike taj. Znači, ajde da kažemo, svaki četvrti je to osvestio. Daleko da ova trojica nemaju iste probleme. Mi kad vidimo muškarca koji glumi muškarčinu, je li tako, on ima sve iste emocije kao i žena koja plače i koja je teško i koja samo priča o svojoj tugi ili bilo koje emocije koje će. Ovo je samo sabio to negde. To je kod nas na Balkanu, a i generalno je to idi u kafanu pa se napiji, pa plači uz violine, što je u stvari dozvoljeno, a nemoj kao psihoterapeuta, tu ćeš biti mlakonja, znaš, ako to uradiš. Hoću da nastavimo razgovor o tome šta je to dobra veza i zdrava veza i dobar brak, a šta toksičan. Međutim, da čujemo šta su naši sagovornici rekli o tome zašto ima tako puno toksičnih odnosa i kako bismo to mogli da prevaziđemo. Neki put se čini nešto što je možda malo luđe, da je to i simpatičnije, pa se posle kaješ. Ono, nije džabe, u stara vremena su bili ono, čak baš stara vremena, da upoznaš porodicu, buduće žene, pa vidiš ko su i šta su, na neki način može da se reflektuje i na tu tvoju voljenu osobu. Čini mi se da se mnogo brže živi, da su ljudi spremni na neke stvari koje ne mogu da iskontrolišu, da previše žele, možda previše materijalnog, a materijalno i emotivno redko idu zajedno. Ponekad imamo tendenciju da biramo toksične partnere. Pa zavisi u kojoj se fazi života nalazimo. Uglavnom, kada mi nismo dobro, ni veza koju ostvarimo u tom trenutku neće biti dobra. Šta je po tebi onako zdrava veza? Kako da radimo na tome? Rekla sam sad to. Znači, zdrava veza je veza u kojoj oba partnera imaju potpunu slobodu da budu to što jesu i da se realizuju, da napreduju, da imaju razumijevanje jedno za drugo, da podržavaju jedno drugo u svim trenucima koji su spoljno teški, mislim, koje život svakako donosi, i da jednostavno možeš da budeš to što jesi i da radiš to što voliš, a da te neko podržava, a ne menja i isputava. Što mislite, kako prevazići krizu u braku? Upornost, tvrdoglavost, kompromis. Kompromis je jednostavno, čini mi se, u 21. veku reč za sve. I za politiku, i za politiku ljubavi, i za biznis, i za život, i za odrastanje, za sve. Pa mislim da su društvene mreže promenile život svima iz korena, tako da su one uticale na sve, ne samo na odnose. Ne bih sad znala kako to da definišem, da li je to vezano za brakove ili jednostavno imamo ili za veze ili jednostavno imamo toliko upliva jedni drugima u život i konstantnog praćenja svega šta se događa u svačijem životu, da onda imamo utisak da su stvari sada gore nego što su bile. Nisam sigurna, ne mora da znači. Milice, ti si udata, imaš sina od 12 godina. Kaži mi, šta je ovako sad i po tvom novinarskom i ženskom mišljenju jedna zdrava veza? Pa evo moja. Svako živi svoj život. Dobro. Pa i to je jedan od modela, možda čak i savremeno najprihvatljivije. Pa evo da, evo da. Evo sad se sve više kao priča o tome da parovi zapravo u ovim novim životnim okolnostima trebaju da imaju prostor za sebe i da imaju neku tačku spajanja, dejte, neke zajedničke infrastruktura, neke lokalne stvari, plaćanje itd. A da opet svako ima neku svoju nišu za nekakvu kreativnost itd. Koliko smo mi u stvari, koliko slušamo jedni drugi, a koliko slušamo samo sebe? Evo mogu da ti kažem jedan primer, pomenula sam ti ga u šminkenici pa smo ga ostavili. Za ovde? Da, zove me prijateljica da se žali na celokupan svoj život, na umor, radi u jednoj velikoj firmi, strano, i radi sa dosta stranih klijenata, ceo dan je štiklama, noge su joj natečene,
kosa je opada od, što od korone, što od stresa, što od treniranja. Dolazi od potrebe da bude istovremeno i seksi i poslovna i da ima dvoje dece. Muž potpuno bez razumevanja i sad potpuno ovaj, jedno pola sata ozbiljnog parčeta pljuvanja po njemu. Inače, sjajan čovjek. Sad ako ovo gleda, mislim sve ovo čula i od mene. Nećemo spominjati njeno ime. Samo reci u kojoj kompaniji radi. Zna. Sve ostalo. Možeš samo ime, ne moraš prezime. Ovaj, ali mene su već četiri jedno. Osobe pale na pamet. Koliko je to danas često? E sad, okay. Znači kao kosa mi opada, ne znam. Pa noge su mi natekle, povešt, pa ovamo, pa namo. I sad i na kraju sa njim, do kraja. Pa malo deca i onda po njemu. I ja kažem, dobro, ali kad si ti njega pitala da li si ti umoran? Da li si ti zamišljao svoj život ovako zajedno sa mnom u braku? Kada si ti posvetila 5% vremena i te frizure i štikli za njega, u odnosu na to koliko posvećuješ klijentima, nekim ljudima koji sad vidiš ti nikad više u životu? Kada si ti njega pitala, ljubavi, si ti umoran? Či ti izmasira malo, ne di Bože, noge? Što bi isto bilo potpuno normalno, noge su deo njegovog tela. Tako je, kako ne. Prosto, mislim, neverovatno je prijatna masaža, a drugo, ne možemo da definišemo to kao bilo kakvo poniženje, jer noge su deo tela. Dobra ideja, dok masiraš noge, razgovaraš sa njim ili samo ga maziš ili nju. Umoran si. Masaž. Šta si ispostavila? Prvo je čutala kad sam to sipala. Kaže, ali kad je on mene? Kaže, dobro, sad pričam s tobom. Kada si ti njega? Kada si posljednji put posvetila onoliko vremena koliko posvećuješ na poslu? U štiklama, u seksi garderobi, isfenirano u 6 ujutru. Kada si toliko vremena ili mali procenat vremena posvetila direktno njemu? Da. Na taj način. S toliko energije i truda. On kaže, pa nisam, nesrećen sam, ne mogu. Dođem kući, naravno, zaveže onako rep, obuče najširu moguću trenerku koju ima i nervozna. I ko još ima vremena za seks u takvom životu? Ko još? I još kada trebaš da uživaš? Pa ne moguće. Još i ako to nedostaje, pa onda stvarno. Ne, potpuno je nemo. Ako ima, onda ne uživa i to se vidi. Pa umorna je, premorena, glava puna briga. Jeste. Marko, da li dolaze klijenti na psihologiju? Ali čekaj samo da završim. Zato što imam odgovor njenog muža. Zato što je to bila pojma. Tako je. Izvini. Molim te. Zato što ja je... sve o seksu. Ne, zato što je ona prvo je čutila, na kraju smo nekako to raspravili. Ujutru su spontano došli do tog pitanja kako se ti osjećaš. Zaključila je da je usamljen, da se osjeća inferiorno, da ima velike periode letargije, da se ponekad osjeća kao višak i da on nije tako zamišljao i da ona nije ta žena. Kao što ona misli da on nije taj muškarac koji je bio kad... On misli da ona više nije ta žena i on ne prepoznaje više ni obrise te žene. Zdrava veza, zdrav brak. Aoj, koliko je malo tih... Ja sam neka starija garda od tih mlađih, da kažem. Iako delujem mladoliko i imam možda dva para svega da znam da su se... poženili i da im je brak opstao. A opstao im je prevashodno zbog te tolerancije o kojoj ja pričam. Znači, da nisu bili tako tolerantni, bilo je svakakvih stvari u tom braku, ali su oni to prevazišli samo tolerancijom. Da su suštinski danas manjak tolerancije najveći problem i hajde da kažemo društvene mreže. Pa, zato što je svako hoće da bude nezavisan. Znači, vi imate devojku koja ulazi ili ženu koja ulazi u neku zajednicu, ona ima svoje, on ima svoje, uvijek ima gdje da ode. Kada jednom ne bude imala, ako ona nema gdje da ode, ako oni zajedno nešto stvore, onda je tu, onda se prag tolerancije pomera i vi razgovarate. A ovako se zalupe vrata, ona tamo, vi vamo i to najčešće rezultira društvo povuče na jednu stranu njegovu, njene drugarice naravno njega mrze uvijek. I to tako ode onda u neki sunovrat, da. Kako prevazići krizu u braku? Psihoterapeutom ili razvodom? Šta mislite, po vama, šta je onako zdrava veza? Zdrava je kad ljudi mogu da se smeju, da putuju zajedno, da pogledom reše neku stvar. To je to. Pa tako što prvo ti ozdraviš. Mislim da se treba maknuti sa društvenih mreža, ekrana, televizor obavezno doviđenja i preseliti se malo u prirodu. Natalija, da ne zaboravim da i tebe želim da pitam šta je to po tvojom mišljenju dobra veza ili dobar brak? Znači, nadovežem na onu priču kad muškarac i žena u braku ili u već vezi
da nekako je stabilnoj vezi, da menjaju uloge, da često ulaze u neke druge. Mene, recimo, sada strašno izluđuje i uvek mi izluđivalo, ljutiće se moje drugarice sad kad budu ovo gledale, što one kažu da su sa svojim mužem najbolji prijatelji. I to mislim da je loše. Zašto? Zato što odmah znate da ono što budete pričati sa njom će znati i on. I onda, ne daj Bože, da se nađete neku proslavi ili nešto i sad pričate vrlo intimno sa svojom drugaricom, što svako od nas radi, jeli? Da. Kad smo bili u školi, to smo pričali. Zamislite sad na kom je to nivou. I onda se ja osjećam stvarno kao neko ko će, čekaj sad on zna šta se meni dešava u mom ljubavnom, poslovnom, bilo kakvom životu. Intimnom. Da. Vrlo. Znači, on to sad sve zna zato što je ona sa njim najbolja prijateljica i sve deli. A to je po meni, recimo, potpuno nepoštovanje. Meni je to potpuno i braka, seksualno. I, naravno, da. I Eto, svega. Marko. Ali mnogo je, stvarno je mnogo tih koji kažu da im je partner kao najbolji prijatelj, odnosno da je žena kao najbolja prijateljica. Meni to je stvarno to oblik kontrole. Marko, da li je to u stvari samo drugo ime za želim da te kontrolišem i da znam šta se sve tačno dešava u tvom životu? Jer imamo s jedne strane ono da ti treba da budete prijatelji, naravno, bračni drugovi. Ali šta je, evo, prokomentariš i molim te ovo i reci šta je dobra, tako je. I šta je to u stvari zdrava veza i dobar brak? Gde je tu granica u smislu, ovo je odličan primjer, zato što u stvari tad od muža pravite prijateljicu. Baš ne prijatelja, nego prijateljicu. Znači, vi nećete tako lako izaći sa prijateljem i pričati o tim intimnim stvarima, pričat ćete o nečemu drugom. To bi trebalo da bude neki šablon i u samom braku, znači, pogotovo ako je to tajna. Mislim, na kraju krajeva intima je toliko postala vidljiva, hiperseksualnost je postala toliko vidljiva zbog interneta, društvenih mreža i ostalo. Tako da su vratno i te teme sada postale, ma dobro, sad ti si to meni ispričala, ja to ne gledam kao tajem, sad ću ja to da ispričam i mom suprugu i svima živima. I onda nastaje neprijatnost, mislim, zato što te granice ne postoje, ali granice se ni ne definišu. I tu je veliki isto problem. Mi ni ne znamo šta su granice. Tako je. A šta je dobar brak i šta je to dobra veza? E sad, ta definicija je teško, ali ajde da kažemo da to, evo sad pokušam da čujem sve što sam čuo sa obe strane, što je bilo puno tačnih i dobrih stvari. Zdrava doza individualnosti koja mora da postoji, to je sa jedne strane sam ovdje čuo. Da svako ima vreme za sebe. Dobre granice, da znamo šta su granice. Znači, ali granice, to je jedan široki pojam. Mi kad kažemo granice, mi mislimo na granice između država. A Englezi imaju reč koja se zove boundaries, koja u stvari isto se prevodi kao granice, ali zna se njena funkcija, to su granice između nas, između ljudi ili između samog sebe. Naprimjer, ako ne voliš, neko te stalno tera da radiš nešto što ne voliš ili više nečega što te uznemirava, to je isto prelaženje granica što kvari odnos. Ne mora niko nikoga da prevari. Dovoljno je da te neko stalno siluje svojim očekivanjem prema tvom ponašanju ili stavu da ti se osjećaš ugroženo i na kraju se raziđeš. Zato što ova osoba nije odgovornost s obe strane. I sve ovo što mi danas pričamo, za to je potrebno dvoje. Znači, za svađu je potrebno dvoje, za raskid je potrebno dvoje, za ljubav je potrebno dvoje i, mislim, ne postoji bez te interakcije, tako i za granice. Ovo je može da prelazi, da pokušava, ali zavisi od ovog drugog kako je te granice postavio prema toj osobi. A mogu samo da se nadovežem? Može. Zato što ta individualnost koju smo sad pomenuli kao dobra stvar u braku postoji od kad je sveta i veka. Dakle, žene su u nekim kućnim uslovima pre, recimo, stotinu godina sirile siri, bile na onom, kako se zove, razbu, da, štrikale su, imale su neki svoj mali krug prijateljica, muškarci su imali svoj krug prijatelja, imali su nekako zajedničko ognjište. Ta individualnost je postojala od uvek. Da. Dakle, to nije nikakva nova stvar. Samo nije bila tako savremena. Mi sada živimo u malim stanovima, ponekad i više članova, i mi smo sada usmereni jedni na druge. Mi prosto, muškarci su potpuno drugačija, fiziološko, biološko, mentalna bića od nas. I mi sada pokušavamo da se spojimo i da mi budemo potpuno jedno. Niti smo, niti ćemo ikada biti. Barem ne za milion godina. Ma da. I to mi, osnovna neurobiološka pismenost se ovdje ne zna. Mi pričamo o psihologiji, o tome radu na sebi, o duhovnosti. Mi moramo da znamo kako funkcioniše mehanizam muškog i ženskog mozga. Tako je. A Marko, kako postavite te granice? Telo, bukvalno telo. Kako se postavljaju granice?
Granice se teško postavljaju zato što kod nas ne postoji nešto. Mi nismo učeni u formalnom obrazovanju od kako smo se rodili. Ajde ovo da ne pričamo o telu. Mi ne pominjemo, mislim, ni ne znamo ni šta je autonomni sistem, ni šta je centralni, ni kako to funkcioniše. Ni ljudi nemaju to obrazovanje. Dobro, ne moraju da budu lekari, ali mogu da znaju neke osnovne stvari. Tako isto nemamo obrazovanje ni iz komunikologije, na primjer. Gde se to uči? Loše komuniciramo jedno s drugim. Niko nam ne objašnjava šta znači asertivna komunikacija. Šta je asertivnost uopšte kao prevod? Pa to bi trebalo da bude nešto, onako, ajde sad, najplastičnije moguće, pošto se komunikacija deli na agresivnu, pasivnu, pasivnu, agresivnu i asertivnu. Jedino je asertivna dobra. To znači ona kad prihvataš onog drugog, razumeš njegov svet. Ne prihvataš mišljenje, nego saslušaš mišljenje. Tu si za tu osobu, razumeš to mišljenje. Možda se tvoje razlikuje, ali nećeš pošto po to da gaziš preko njega, da prelaziš granice, da menjaš njegovo mišljenje. I da namećeš svoje. Ali ćeš braniti svoje sa nekim argumentima ili običnim stavom, sve jedno je. To je otprilike ugrubo asertivnost. Znači kad bi ljudi umeli da se svađaju, da se vratimo na Nataliju. Dakle, kad bi na pravilan način, neću to nazvati svađom, nego razgovarali. Ljudi se mnogo danas svađaju. To je samo zato što to ne umeju da razgovaraju, a da se ne posvađaju. Natalija, šta si zaključila? To sam htjela da kažem. I evo sad slušam i razmišljam se. Problem je zato što ako se zatvorite, odmah misli, gledaj ova, nešto mi skriva. Nije mi rekla nešto. Ako se previše otvorite, onda, mi smo super. Mi smo top. Mi funkcionišemo top. I onda se u stvari prikriva i nešto se po tepih mnogo ozbiljnije stavlja. Ali mislim da je ta problem je s tim granicama. Ako sam ja u vezi sa nekim, čekaj, pa ne moram ja sa njim biti i najbolja prijateljica, ne moram ja sa njim biti i sestra i brat, šta znam ili ne znam. A s druge strane, vrlo često se nađemo u toj ulozi potpuno zaboravljajući na to. Ja dođem s posla i mi sad pričamo i dođem do zaključka da on meni daje savjet šta sutra da radim po pitanju nekog odnosa i komunikacije na tom istom poslu. I obrnuto, kad dođem, pričam koleginici koja je, ajde da kažem, na istoj frekvenciji sa mnom. Vrlo često ste vi sa nekim dobar kolega, kao što ste loš sa nekim ste dobri. I onda se otvorite na nekoj kafi, na ovom, vrlo je to sve super. I onda taj neko kaže šta ja treba da radim kad dođem. Dakle, pojava treće osobe vrlo često utiče na tu vezu da bude stvarno toksična. A sve ispada, neki ručkić, sve lagano, sve ovo, sve ono. Znači neke granice se tu propuste, prođe se nešto i onda vrlo često pod tepih ostane ono što u stvari. Mnogo je savjetodavaca, to je problem. Svi žele da budu savjetodavci, a niko neće da sluša. I mi na kraju i ne znamo šta je naše mišljenje od šume drugih mišljenja. Što je jednom neka izjava Steve Jobsa citirana kao da od šume drugih mišljenja nije stiga u životu da zna šta on stvarno misli i brinući o tome šta će drugi da kažu, na kraju propuštaju da živi svoj život. Marko, šta su sve toksični odnosi? Toksični odnosi su u stvari, za toksičan odnos mora da bude jedna osoba toksična. Makar jedna osoba mora biti toksična ili su obe toksične. To što mi zovemo toksične osobe, to često budu u stvari narcisoidni tipove ličnosti. Najčešće su oni problem. Što se ne da prepoznati u startu. Možete da budete psiholog, ne znam kakav, ili da se bavite ne znam čime. Te osobe su na prvu loptu izuzetno šarmeri, izuzetno društveno prihvatljivi sa tim svojim nastupom, sa personom, da kažemo. Šta se dešava u vezama? Ovo se sve dešava u toj početnoj fazi dejtovanja. Znači, kada mi izlazimo i kada je u stvari zabavljanje. Znači, se zaista zabavljamo. Idemo u bioskop, pozorište, zezamo se. Zabavno nam je. Posle ode sa drugarima u kafanu, ona onda s drugaricama, ne spavaju, ali ne žive zajedno i tako dalje. Ne dele troškove, račune. Ne dele troškove, ništa. Nemaju decu. E, to se ne vidi u toj fazi. To se vidi tek u fazi kada kreneš da živiš sa nekim i kada počinješ da upoznaješ, ja to iz žargona kažem patologiju ove druge osobe, a mislim, svi imamo patologije, nego poznaješ tu drugu stranu, poznaješ ono što je Jung nazivao senka. Znači, senku te osobe. Vidiš i neke njene osobine, kako se ona ponaša kad je sama i kad nije sama, kako se ponaša kada ne znam, kada je u depresiji ili kada je tužan i kada je sa ovom emocijom, sa onom emocijom. I onda gledaš u odnosu na to njegovo ponašanje, da li možeš sa tim ili ne možeš sa tim. E sad, šta je problem? Ima jedna statistika koja onako je
žestoka i jako je opasna, čini mi se, a nova je i ide u prilog ovom današnjem vremenu, da je, na primjer, u Švedskoj u posljednjih 5 godina se desilo 75% razvoda onih koji su se desili u tih posljednjih 5 godina. Znači, 75% brakova se razvelo u posljednjih 5 godina. Koji su zaključeni u posljednjih 5 godina. Tako. A zašto tako? Sad, pitali su se mnogi zašto je to još Švedska koja tako ima dobar standard. Znači, ne uzimamo taj socijalni faktor, ovaj ekonomski faktor, ne uzimamo ni ove druge faktore. Znači, šta može da bude? Dakle, kod njih je sve super, pritom su liberalni. Liberalne slobode. Sad, to sa liberalnim je možda i faktor, to ne znam. To bi trebalo isto ispitati, da li je to isto faktor. Ali ono što su neku zakonitost našli je da otprilike su te osobe ušle jako brzo u tu vezu. Da je to bilo u braku, stvari. Da je to bilo iz veze od par meseci, na primjer, da nisu živjeli zajedno pre braka većina njih, da nisu isprobali taj život, da nisu vidjeli sve te mane pre braka. Ali izvini, koliko dugo treba da se isproba? To je teško, ali ajde kažemo da je nekih godinu dana ili i više života pre braka sa nekim dobar test, da već vidite kako izgleda ta svakodnevnica vaša. To ako vas puste roditelji da živite van braka. Vratite se unazad, ne znam da li vaše lično iskustvo tako, ali ja sam puno toga čuo da je u starim generacijama, odnosno danas mi ove mlađe generacije pričaju na terapiji, da su odrastale uz to, nemoj da živiš sa partnerom pre braka. Da, tako je to ranije nije bilo dozvoljeno. Ne samo da nema seksa pre braka, nema života s partnerom pre braka. Već se venčajte pa onda živite zajedno. Moram da, pre nego što nastavimo, da čujete isto tako dva zanimljiva mišljenja naših poznatih sagovornika o tome što to žene traže, zapravo što muškarci traže od žena, a da im je neprihvatljivo i kako misle da treba, kako se prevazilazi kriza u braku. Pre svega, zanimljivo je mišljenje Kikija i Vlade Cveleta. Ženama je neprihvatljivo generalno što je prirodno, na primjer, druženje sa nekim bivšim, jel tako? To im je neprihvatljivo, mada su postale dosta tolerantne. Ja vidim dosta tih u brakovima da idu sad i na pivo i na utakmice i na... Dosta su sad svi postali nešto savremeni, fleksibilni. Nisam primetio ženama nešto smetno. Najčešće raskid je ljubomora, to je najčešće i najveći problem kod nas. Što niko nema dovoljno slobode. Da prevazićemo tu ljubomoru? Pa jedino, na tome mora da se radi, na vezi, na odnosu mora da se radi. Znači da se konstantno ulaže. Vi kad odete na neko savjetovanje, kad ste u krizi, reći vam neki psiholog, na primjer, eto, nek utorak i četvrtak budu njegove želje, njene nek budu sreda, petak. Na primjer, vi morate da radite non stop na tome da bi nešto prevazišli. A ljudi uđu u tu zonu kompora kad su u braku i prosto se učaure, rade iste stvari i tu uđu u neku kolotečinu i onda se sami sebi... Ili ostane zbog deca u braku? Pa ili ostane u braku ili se zgade pa se razđu bez obzira na decu. Deca najviše trpe. Iz moje freudovske perspektive, muškarac želi večnu kurvu, da mu bude super kurva, a da mu bude i domaćica, što je, opet, moramo priznati, vrlo nespojivo. A žena želi jednog fenomenalnog frajera koji će da donosi uvek ono na belom konju, ono što hoće. Znaš, a to su opet ti neki snovi koji se ostvaruju, ali možda u jednom postu. Mislim, ceo život je vrlo komplikovan. To je svakodnevno istraživanje i žrtvovanje i odricanje, naravno. Svi smo to prošli, mislim. Jednostavno mislim da svaki čovjek mora da bude spreman na kompromis, ko je spreman na to i da trpi i da nešto uradi, to će se sigurno vratiti dobro, ali jednostavno mnogo je glupo da izgubiš nekoga koji ti je drag zbog pohlepa. Recimo, to je mnogo glupo. Važna tema u vezi, u partnerskom odnosu je manipulacija. Malo pre si spomenuo narcisoidni poremećaj. Mislim da je to tema koja zahteva celu jednu emisiju i to je baš toksični. Mene zanima da li oni znaju da su to. Da li oni imaju svest o tome kako su oni? Retko se ikada nekom psihijatru ili psihoterapeutu sam od sebe javila takva osoba. Oni nikad ne idu. Sa tim problemom. Ne, oni ne idu. Oni nemaju svest o tome da su to. Toliko su oni u pravu. Oni su toliko u pravu da on se ne bi izložio, imam iskustvo, tako da ne bi se nikad izložio. I to mi je rekao psihijatar kad sam otišla da rešavam taj problem. Znači, ne, takve osobe nikad ne bi dozvolile da neko drugi o njima prosuđuje, jer on bolje zna od onog drugog. I sami nemaju svest o tome da su narcisoidna osoba. Ali mislim da ne žele na tome ni da rade. Čak i kad imaju svest, jer im je lakše da manipulišu, pošto zašto ne bi manipulisu, pa na taj način pobeđuju. Da, dobro im ide, da.
da li si doživljavala manipulaciju? Da li umeš da prepoznaš manipulaciju u ljubavnom odnosu? Ja jesam, ali od strane bivše partnerke mog partnera. Aha. U tom smislu da, manipulaciju nad njim, odnosno nadamnom, jer mi smo već bili u vezi, i to može da bude jako veliki problem, da ne kažem ključni problem i tako dalje. Ja nisam umela da se nosim sa tim, odnosno želela sam da izađem iz svoje kože. Bilo mi je teško, ne razumem to, ne razumem zašto neko radi i tako dalje. I šta ga je manipulisala, krivicom ili kako? Pa, apsolutno svim. Da. Apsolutno je, verovatno, nepodnošenjem da je on bude srećan. Da. On, to, mislim da je to. Da. Mislim da je to. Marko, koje su sve, mislim, ajde da nam pomogneš našim gledalcima, kako se sve manipuliše, kako to da prepoznamo i možemo li protiv toga ili moramo izaći iz tog odnosa? Pa, to vrlo lako se prepozna, ne po tim tehnikama kako to neko radi, mm-hmm. nego po tome kako se osjećate. To ćete najpre. Znači, osoba koja u jednoj vezi opisuje da je iscrpljena, da ne može da sastavi dan, da posle razgovora s tom osobom treba joj godišnji odmor i tako dalje, to znači da je praktično energija sva iscrpljena iz nje. Često su u popularnoj psihologiji te osobe nazivaju emocionalni vampiri. Da. Jer se oni u stvari hrane, figurativno rečeno, sa energijom tih drugih osoba. Dok to rade, one se osjećaju dobro. A šta rade? Pa ovo je metaforično. Naprimjer, šta uterujete u osjećaj krivice stalno? Znate film Gaslight? To se u stvari zove Gaslight. Da. I to je u stvari, na engleskom je to taj termin. A kod nas bi to prevod, pa nemamo mi prevod tog tipa, ali imamo, na primjer, pravi me ludim. Da, zaluđivanje. To. I to je po filmu Gaslighting, ne znam tačno koje glume. Obavezno pogledajte. Stari je film Crno-beli, da. Gde on nju ubeđuje kroz ceo film da je ona luda. Da. I stvarno na kraju filma završava kod psihijatra i žena pada u očaj. Ali to tako ide sistematično, postepeno, i to je ono 100 puta ponovljena laž, postaje istina. I to se tako uvuče. A on te u stvari zaluđuje zato da bi ti on objasnio kako stoje stvari. Da ti ne misliš svoje mišljenje, nego da misliš njegovo mišljenje. Tako je. Da budeš marioneta, bukvalno. Tako je. To je najčešći primjer. Zato Gaslight u stvari je sinonim za ovu pojavu. Ima raznih emocionalnih ucena, mogli bi jednom o tome, ali Marko, kako se nositi sa manipulacijom, odnosno sa odnosom u kome smo manipulisani? To je jako teško, zato što se uglavnom prvo osobe pokušavaju nekim prirodnim sistemima obrane da se odbrane od toga. Nešto pokušavaju da rade. Svi mi ne trebaju nam tehnike, nego naš organizam prirodno sam pokušava da se brani. Preko emocija. Da li je to tuga, da li je to bes, to su sve emocije koje imaju svoju funkciju da bi neko se odupro nekom problemu. Međutim, to dugo traje i onda osoba tu bude iscrpljena. Kasnije se možda obrati nekom psihoterapeutu, negde poradi na sebi i mora da izađe iz toga. Tu nema, tu se jako često teško... Misliš da napusti taj odnos? Da napusti odnos. Teško se prave ti kompromisi. Šta je problem kod današnjih žena? Problem je u tome što problem je ekonomski faktor. Da. Znači, postoje u tim manipulacijama, postoje muškarci koji sistemski ženu odvajaju od posla. Da ne radi. Da nema posao i tako da. I to traje na primjer 10-15 godina. I kako ta žena sada izađe iz odnosa, šta će da radi? Da imaš onaj moment da hoće da je izoluje od svih, je li tako? To je isto jedan od vidova. Tako je. Ima i to spada u to. Izolujete od svih, ovaj ti nije dobar, je li? Da li se dešava u devojke? Da vas neko tako? Milice, ti mi ne deluješ kao neko koga bi se dalo izmanipulisati, sve još se samo sve sam. E, pre nego što završimo ovaj razgovor, mada nam je vreme već verovali ili ne isteklo, za ovaj put, okupit ćemo se mi još, moram da pitam samo važnu stvar. Koliko je seks važan za jedan dobar odnos, da kažem da bi veza bila zdrava i da bi brak bio dobar? Ću ja prvi. Da, doktor. ili vas. Gleda u tebe. Pa ja da ispravim. Gleda u tebe, da. Ti u naše ime sve odgovore. Gleda u tebe. Stide, one su poštene žene. Da. Dobro. Da. Pa, seks je bitan faktor, ali kako da posmatramo to? To je, mi kao osobe smo mozaik. Aj tako da kažem, da iskoristim tu metaforu. Ili mozaik, jedna slika, ali sastavljena od onih kockica malih. Koje se dobro uklapa. Ako jedne nema ili nešto štrči, nije dobro. E, otprilike i seks je jedna ta kockica, u stvari, u našoj individui, ali i kad smo zajedno, slika zajednička sa našim partnerom. Znači, ako ne funkcioniše, to nije dobro. Ako se ne priča o tome, to nije dobro. Ako nema asertivnosti u komunikaciji, čak i o seksu, i to nije dobro, znači mora je o tome da se komunicira, mora se priča.
od toga kad neko ima problem do toga šta ko voli, šta želi, šta ne želi i tako dalje. To je prvi i bitan faktor. Ali da, kad gledamo celokupan odnos, karike u lancu, jedna od tih karika je seks, znači nije toliko bitan, on je jedna karika, lanac je mnogo dugačak, ali ako nema jedne karike, puca da. Lanac. Ali ne možemo reći da je to i najvažnija stvar. Nije, daleko od toga da je najvažnija. Ima vrlo često osoba gde, odnosa u kojima je hemija neverovatna, ali nikako ne mogu da se... Daleko od toga da je najvažnija, bitno je da postoji fleksibilnost da se menjamo. U seksualnom odnosu. Da postoji, ako postoji dobra komunikacija, mi ćemo lako reći šta nam se sviđa, šta nam se ne sviđa. To je jako bitno. Zato on nije bitan. Mm-hmm. A mnogi ga postavljaju na pijedestal zato što neće da rade ovaj deo, neće da pričaju o tome, neće da se menjaju po tom pogledu, nego očekuju da to bude dobro samo po sebi. Po meni ono, nije sve, ali bez njega se ne može. Ali to je nekako najjednostavnije, otprilike mora da se dopunjuje partner sa partnerkom u tom smislu, ali ne mora da bude sve. Stvarno ne mora da bude sve i ne mora da bude odlučujući, ali da se dopunjuje to. Ali se može i unaprediti. To je bitno, je tako? Možda neko stidljiv, možda ja zatvoren. Ja mislim da mora da se unapređuje. Prosto ne da se može, on prosto mora da se unapređuje kao što se sve, kao što i svoje kulinarske veštine vremenom unapređuješ, kao što komunikaciju unapređuješ, kao što odnos prema prijateljima unapređuješ, posao, tako moraš i seks da unapređuješ. Tako da mi danas, hvala Bogu, imamo prilike da unapređujemo seks i da se interesujemo i da probamo i da koketiramo sa nekim stvarima, prosto moramo time da se bavimo kao tim mozaikom i ako vidimo da nešto ima, da se setimo ove metaforične priče ovog mozaika i da vidimo da li je tu. I možda da pobacamo baš one apadrapu preširoke trenerke tako je, i rep tako je. Slučajne ja razne po da se unazađujemo sad, nikako. Ljudi, moramo ja da prekidamo. Ja mislim da nam za to apadrapu trenerku i za neki mali erotski performans treba 5 minuta. Mislim, ne pitajte kako znam. Možda ne pitajte kako znam. Znači, stvarno 5 minuta. Dovoljno je da se prezvučemo i da se istuširamo da ne mirišemo na zapušanje. Dobro, doktor je jedan, Marko Jovašević, Natalija Milosavljević i Milica Bursić. Prekidamo kada je najslađe, ali vratit ćemo se na ovu temu u nekom drugom izdanju emisije Male stvari. Hvala što ste bili s našim gledalcima i hvala vama što gledate Male stvari. Želimo vam dobru vezu i mnogo ljubavi. Prijetno! Male stvari.